Svako od nas ima ovu priliku da od starijih članova porodice, bilo roditelja, bilo stričeva, ujaka, babi, dobije životnu lekciju da kada dođemo do posla koji sa sobom nosi dobru platu i sigurnost ne talasamo mnogo. Da se skrasimo na tom mestu što duže i samo u slučaju dobitka bolje ponude prorazmislimo da li da krenemo dalje. Dobrivoje Petrović verujemo da je dobijao takve životne lekcije, ali ko jednom upozna ovog farmera, jasno mu je da je njemu život mnogo miliji od bilo kakvog novca. Uostalom, to je najjasnije bilo na primjeru od pre više od jedne decenije, kada je odlučio da napusti dobro plaćeni posao i upusti se u avanturu zvanu mlečno govedarstvo. Možda je malo kome bio jasan ovaj Dobrivojev korak, sigurni smo da ga veliki procenat ljudi ne bi ni napravio, ali on jeste iz jednog prostog razloga. Pre svega da mi bude mirna glava, a drugo, ni sam ni ja nisam mislio da dođem dovde i ovako da bude, ali ispostavilo se da je mnogo bolje za mene nego taj posao koji sam se bavio pre. Manje stresa, manje svega, manje cimanja. Mislim, nije ovdje komocija tolika u stočarstvu, to je 24-časovno radno vreme i moramo svi da budemo uključeni, pre svega i moja supruga i roditelji u meri koju mogu da pomognu. Tako da, pa to nije teško, samo ko ima volje i ko hoće, ali kako da ti kažem, ako nemaš neku motivaciju, ako ne misliš da to bude, onda ti nemaš ni volje to da uradiš. Ako imaš volje to da uradiš, sve se to lako završi. I odgovor na naša pitanja kakav je bio plan u početku. Da li je želja bila ići na standardan tip štale? Kakav je bio plan sa rasom? Govori da je od svega na početku Dobrivoje imao samo želju da uspe i da ima, kako on kaže, mirnu glavu, te da bude svoj gazda. Krenuo je entuzijastično, kako se kaže u našem narodu, na osjećaj, a taj osjećaj nije ga prevario. Pa ne znam, čovječe, to je sve bilo, ajde da pročinem da napravim neki novi objekat. I onda je to bilo pola godine obilaženje po Srbiji, šta, kako, koju štalu, da li pustano, da li vezano, da li to. I onda smo odlučili na ovo. I onda smo to išli, izgurali smo to i nismo pogrešili. Pa ovo je ono, za krave hodila za 5 zvezdica, a pustani sistem se, znači štala sa pustanim sistemom držanja goveda, izmuzište riblja kod 6 odjednom se muze, brza muža, lako polaganje, komfor kod krava, dosta mjesta za ležanje, prosirka ide slama prirodno, znači nema šta. Pa ja sada trenutno imamo, znači to imamo više simentalca nego holštajna, ali u budućnosti započeli smo neki projekat IPARD, da ako to uspijemo da završimo, da mislim prošli smo na tom IPARD-u, ali ne možemo bezbednije finansiranje, da napravimo objekat sa robosistemom muže i znači tu bi bio samo holštajn. I bazirali bi se samo na mlijeko. Znači na mlečno govedarstvo isključivo, ništa to, ništa kombinovana rasa. Samo znači holštajn i to bi znači samo bio on. Pa proširenja izgleda će morati da bude da bi ispratili tu količinu mlijeka. Znači opet moramo otići na uvoz stoke. Jer smo naše junice koje smo ostavljali za nas, mi smo ih prodali iz razloga što smo htjeli u novu štalu da stavimo nova grla. I pošto te štale još treba ništa na povolu, ja moram onda znači, to uraditi. Priča je brzo dostizala nivoje o kojima Dobrivoje nije možda ni razmišljao. Počeo je sa nekoliko svojih grla koje je imao od ranije, pre nego što je rešio da sve podigne na ozbiljan nivo. Vrlo brzo je shvatio da mu treba litraža na dnevnom nivou, kako bi imao veću zaradu. Dokupio je 11 grla Holstein rase. Ipak od cimentalaca nije odustao, pa je usledio i uvoz grla iz Nemačke. Bukvalno nova krv došla je, kako promijenjena je ta krv ovdje, što kruži ovdje u našem području i to veterinarsko seme i svašta nešto i te junce koje su ostale ovdje kod nas, opet drugačije je, ne možda se kaže, bolja je klasa. Količina mlijeka i to sve je na većem nivou nego do sada što je bilo. Rezultat svega je ovaj, kako kaže naš sagovornik, hotel za krave. Količina mlijeka na dnevnom nivou je trenutno oko 400 litara, a ide i do 500 u zavisnosti od teljanja i perioda godine. Ima dobru saradnju sa mlekarom Moravica iz Arilja, koja mu daje sigurnost i sa kojom nije ni osjetio lomove od prošle godine, koji su doveli do smanjenja stočnog fonda u našoj zemlji. Pa pazi, trenutna cena je sad kod mene 68 dinara.
bez premije, ja mislim da nije loš. Biće bolje, veća količina, biće veća cena. Zna se pravilnik kakav je. Bitno da je čovjek, što se kaže, plaća 15. dana. Svaki 1. 15. su pare na računu za ono što sam ja njemu dao. I ja mislim da je to korektno. Ne zadovoljava se Dobrivoje postignutim. I dalje hrabro gazi napred, pun je entuzijazma i volje za daljim unapređenjem posla. Iako je već dostigao ozbiljne visine za ovaj deo Srbije, hrabrosti mu ne nedostaje. Hoće da iskoristi sve mogućnosti koje su mu na raspolaganju, te je konkurisao i za podsticaje preko IPARD fondova. I čini se da je tu do sada jedino osjetio gorčinu. Ja sam konkurisao na prvom IPARD-ovom pozivu za mehanizaciju, u stvari za traktore. I uzeli smo traktor i jedno rešenje, pa ispravka, pa drugo rešenje, pa treće rešenje da se odbaciva. I na kraju sam, znači, posle 3 godine, 4 godine na sudu dobio ministarstvo, upravo za agrarna plaćanja, koji su dužni da isprave rešenje. Znači, da sam bio u pravu i prvi put. Znači, samo komplikacija. To je bukvalno meni nepomaganje poljoprivredniku sa IPARD programima u ovakvom formatu kakav je sad. Uspeo je da izgura priču ranije, ali čini se da mu je sad mnogo bitnije da reši problem koji ga onemogućava da podigne jednu od najmodernijih štala u Srbiji, a opet ima veze sa pomenutim EU fondovima. Dobrivoje je srušio deo brda na kome se nalazi njegovo imanje, kako bi napravio temelj za novu štalu. Konkurisao je ponovo za subvenciju preko IPARD fondova u želji da podigne potpuno robotizovan objekat. Projekat mu je odlično kotiran u upravi za agrarna plaćanja. Ali tu je, znači, nova tehnologija i praćenja životinja i u estrusu i količina mleka i ishrana, koliko koncentrata da jede, to sve robot će da određiva. To mnogo bi nama značilo. Više mogli da se posvetimo u njivi pravljenu hrane za krave kvalitetnije, da to sve bude na vreme. Jer mnogo znači ako ne pokosiš na vreme, ako ne siliraš na vreme, već si izgubio pre nego što si dao toj kravi to da pojede. IPARD program je zamisao da napraviš iskorak neki dalje, da budeš nešto više, nešto bolje, da napraviš nešto bolje, a još da se vraćaš unazad, po meni. Što se tiče ovog novog objekta, tu smo dobro se rangirali, 38 smo bili na rang listi, tu je objekat od skoro 200 miliona dinara, koja normalno ja sa mojom ovom proizvodnjom mlijeka i sa mojim platnim prometom nema šanse da dobijem nikakav kredit. Znači, to ja sam znao sve sa svom imovinom koju imam i da založim i sve da založim. Ja ne mogu da dobijem nikakav kredit da se to isplati. Zato je trebala država da stane onaj objekat, onaj rešenje koje prođe. Po meni trebalo je da bude i realizovano do kraja. Naravno, s pomoć ministarstva, to je iz države. Da bude jasno, Dobrivoje ne traži pomoć države da ona plati bilo šta, već samo traži da bude garant da će vratiti taj kredit, s obzirom na činjenicu da banka nema u ponudi tu vrstu kredita koju je ovaj farmer tražio. Uostalo, kao što se i vidi, naš sagovornik ima mnogo toga za zalog i može da posluži i za vraćanje pozajmice ako zatreba, ali jednostavno sve trenutno stoji na mrtvoj tački. Ništa, država tu ne treba me daje pare. Samo da bude garant kod banke da možemo mi da sa tim rešenjem koje imamo, da država bude garant, jer to rešenje koje sam ja dobio od strane Ministarstva uprave za agrarna plaćanja, da sam prošao na IPARD, to ništa ne znači kod banke. Nijedna poslovna banka neće to rešenje da uvaži. Samo kažu šta, ko tebi kaže garantuje da ti možeš da, ko tebi garantuje da ti možeš da, da će tebi da oni vrate pare. Jer bukvalno banke nemaju poverenja u našu upravu za agrarna plaćanja. To na to liči. Taj projekat je aktivan do jula 2024. i mogućnosti godine dana produžetka, jer radi se o građevini. Ja nemam nameru da stanem, pokušaću na druge načine da vidim da obezbedim ta finansijska sredstva da bi mogao to da, jer su mi ugraženi objekat, kuća, štala, veliki je otkop, jer mi smo ovdje brdsko-planinsko područje gdje je, na primjer, 6 metara sam ja morao da ukopam brdo, da poravnjam, da bi napravio tu farmu. I ja sa tolikim voljom za rad i ostankom ovdje na selu i davanje primjer mladim generacijama koje će da nastanu iza mene, da vide da to održivo, ta poljoprivredna proizvodnja, da ne moramo svi da bežimo u inostranstvo, da ne moramo svi da radimo ni kod privatnika, ni da motamo kablove, nego da budemo svoji na svome.
Ipak uverava nas gospodin Petrović da će i ovu priču izgurati do kraja. Na osnovu prošlih dostignuća mi ne sumnjamo u to. Jednostavno, energičnost, entuzijazma i snage mu još uvek ne nedostaje. Posao sa kravama mu je ušao pod kožu i postao je jedan od većih stočara u ovom kraju. Napravio je modernu štalu gde on sa svojom ženom i ocem završi gotovo sve dnevne obaveze sa minimalno utrošene snage. Pa ko smo mi i da sumnjamo da na ovom brdu pored u narednom periodu neće nići štala kakva se retko viđa na našim prostorima. Pazi da ti kažem, nekako to te gura, znaš, i imaš volju i za rad i ne znam ni ja, i koliko god da je loše, ti nekako nađeš se u tome, možda radiš, hoćeš, ide, ne znam. To kad prestaneš sa kravama, ti završio, više nikad ih ne nastavljaš. Ali teško je to prestati. Zapravo, ko stvarno voli to i tolika i ulaganja i ovo i ono, kad bi sve stavio na matematiku, to sigurno ne bi bilo isplatljivo. Sa mehanizacijom ja, kojom sam savremenom nabavio, znači to nema matematike. To znači samo ostane ljubav prema tim životinjama. E, to je po meni, znači, nešto to ne možete objasniti.